que sepan todos cómo va el congoné. No, nosotros venimos con la confianza de intentar. Došli smo uvereni da ćemo pobediti. To jeste jedna veoma komplikovana utakmica i za nas, međutim, naša obaveza je da se borimo da pobedimo. Da li se bojite možda atmosferi na Marakani? Ne, ne. Mi smo se navikli na to. U Španiji ima jako mnogo velikih stadiona, tako da smo mi na to navikli. Ovdje će biti stvarno teško u smislu da će ljudi navijati za vas, međutim, navikli smo. Da li ima povreda možda u vašoj ekipi? Ne, ne, svi smo zaista u odličnom stanju i hvala Bogu, do sada smo zaista svi zdravi. Spremni smo da igramo. Svi govore o magičnom Santanderu. Da, da, jeste. Tamo smo mirni. Tamo smo bili i pre mundijala, pre Amerike i Engleske i vrlo nam je bilo dobro. Mi u Španiji imamo jako naporan tempo rada i stvarno dođemo vrlo umorni, tako da smo tamo mirni i zaista nam mnogo pomaže. Šta mislite o Mijatoviću? A, on je stvarno divan čovjek. Pre svega veliki igrač, a pored toga podigao je neverovatno nivo igranja Reala, a kao osoba je fantastičan. I svi ga u Madridu i cene i vole ga. I za nas je veoma važan. I kao osoba i kao igrač je odličan. Čini mi se da su Španci veoma otvoreni za strance. Da, zaista. Dolazi mnogo stranaca. I to je možda mladim ljudima u našoj zemlji malo čudno, međutim, navići će se. Mislim da su naši mladi dobri i da će to ipak biti okej. Da li ste možda bili tužni zbog toga što niste igrali u Valenciji protiv naše ekipe? Da, to je bila zaista dobra utakmica i bila je važna za nas. I naravno da nam se svima sviđa da igramo u tako dobrim utakmicama, međutim, evo, sada u sredu imam priliku da igram, pa ću igrati. Zahvaljujući čemu ste počeli tako da dajete golove u posljednje vreme? Pa Betis je zaista dobra ekipa, divna ekipa. I treći smo posle Reala i Barcelone. Tako da zaista svi se dobro slažemo. Svi se pitaju zašto Jugosloveni nisu dali nijedan gol kada su igrali protiv Španije. Šta vi mislite zašto? Pa zato što je Španija jedna teška ekipa za protivnike. I evo, sada ćemo morati mi da pobedimo vas. Došli smo upravo sa idejom da pobedimo ponovo, jer je to za nas vrlo važno. Međutim, znamo da to neće biti baš tako lako. Da li imate možda strah malo od publike? Ne, ne, ne plašimo se. Mi smo se navikli na publiku i na sve vrste atmosfera. Jedino što nas zaista brine je kako će se odvijati ono na terenu. Da li možemo da vas pitamo kakav je odnos između igrača Barcelone i Reala iz Madrida? Dobar je. Tako reći, idealan. Jedna stvar je kad se mi borimo u okviru Španije, a druga stvar je ipak kada smo u reprezentaciji Španije. Nema nikakvih problema. Svi govore o nekakvom čudnom dejstvu na vas Santandera. Da, bili smo tamo i to je divno mesto. Tamo smo se oporavljali od svega onoga što smo morali u šampionatu da odradimo. I tamo smo imali sve moguće tretmane, dobro smo jeli, klima je bila fenomenalna. To je zaista jedno mesto koje služi da se selekcija Španije pripremi dobro.
Šta možete nam kažete o vašem odnosu sa Radomirom Antićem? On je zaista jako dobar trener Atletika iz Madrida. Prošle godine je bio šampion lige. Ja sam imao iskustvo sa njim kao trenerom. Igrao sam u Realu kad je on tamo bio trener. I on vam je dao zaista šansu tada da igrate. Međutim, čini mi se da Real nije bio baš nešto raspoložen u tom trenutku prema vama. Ne, zaista nisam mnogo igrao. Tada sam igrao u Realu, ali nisam igrao. Pa zašto? Šta mislite? Zašto? Pa ne znam. Čini mi se da je i teško ipak znati odabrati ekipu za Real. A i ja sam bio veoma mlad. Zaista, bio sam i mlad i bez iskustva. Hvala zaista. Guerrero, da li ste vi prvi put u Beogradu? Da, ovo mi je prvi put da sam ovde i drago mi je što imam tu priliku. Kako vam se čini ovde? Nismo videli mnogo, ali grad je prilično miran, ima dosta ljudi na ulicama. I lepo je učiti nešto novo o drugim kulturama i zemlji. Šta očekujete od utakmice u sredu? Pa biće naravno veoma teško. Nismo mnogo igrali sa takvim timovima i naravno da imamo poštovanje prema takvim ekipama, ali očekujemo da ćemo pobediti i da ćemo se kvalifikovati za prvenstvo. Da li možete da izvojite neke fudbalere iz Jugoslavije prema kojima osjećate poštovanje? A, to su naravno svi. Ekipa je veoma jaka i ima igrače koji značaju i u svetskom fudbalu. Tako da, naravno, imamo veliko poštovanje prema svima njima. Ne bih mogao da izvojim baš nekog lično. Kada vi igrate, vaša ekipa ne može da izgubi nijednu utakmicu. Kako se to događa? Da, u pitanju je čak 30 utakmica. Pa kako to objašnjavate? Ne znam, da li u pitanju je sreća? I čitav španski tim retko gubi. Ali naravno je da se mi dobro slažemo i sarađujemo. To je naravno velika sreća za vašeg trenera. Da, u pravu ste i nadamo se da će to biti još dugo. Znate li da ste ovde stekli popularnost zbog vašeg izgleda očiju? A, to nisam znao. Ne, ali sam počestovan time. Koliko dana ćete ostati ovde? Kakav vam je plan? Do utakmice, naravno, posle utakmice se vraćamo. I da li pripremate posle neku zabavu? Naravno, nadam se da ćemo imati razlog da slavimo. Vidjet ćemo. Da li možete nešto da izgovorite za naš kanal na srpskom? Ćao, kanal 3. Evo, mi ga upravo učimo. Ćao, kanal 3. Jedno klasično pitanje je šta će se dogoditi u sredu? Klasičan odgovor, ne znam. Pa, u stvari mislim da ćemo imati jednu jako dobru utakmicu na dobrom terenu, u dobrom ambijentu, sa odličnim protivnicima. Znači, sve će to uroditi plodom. I kada se igra, na primjer, protiv Mijatovića i svih ostalih fudbalera koji igraju tamo kod vas u Španiji, pa nije samo važno kakvi su pojedinci, važno je i kako funkcionišu kao ekipa. I zaista Jugoslavija ima fantastične igrače. Kako vam se sviđa ovde? Zaista je sve jako dobro. Odlično. Malo smo se i prošetali. Za sada, perfektno.
Šta mislite, zašto Jugosloveni nisu dali ni jedan gol kad god su igrali protiv vas? Pozdrav što Jugoslavija jako dobro igra. A zahvaljujući vama, verovatno, ne? Pa ne, ja mislim da moja ekipa u stvari tako dobro igra i onda zbog toga ja nemam mnogo posla. A u što se Valencije tiče, dobra je bila utakmica, ali pošto je to bilo pre mnogo meseci, sad moramo da igramo iznova prema tome da pobedimo kako znamo. Hvala mnogo. Ova utakmica je veoma važna za nas i treba da pobedimo, da ne razmišljamo o porazu. Svi to očekuju i žele. I naravno da razmišljamo samo u tom pravcu. Šta vas najviše opterećuje što se tiče jugoslovenskog tima? Ne, mi smo dosta samouvereni i imajući u vidu ostale utakmice, mi ćemo pobediti. Sve su to stvari koje idu nama u prilog. Da li ste imali kontakte ovde u Beogradu sa nekima? Naravno da imamo dosta razloga da budemo samouvereni. Nismo se mnogo respektivali, ali naše želje su zaista opravdane. Znamo da su Jugosloveni jaki i to će nam naravno otežati posao. Konkretno smo se pripremili nekoliko dana što tiče taktike i u srijedu izlazimo na teren potpuno spremni. I za vas jedno klasično pitanje, šta će se desiti ovde u srijedu? Pa, mi zaista mislimo da ćemo pobediti, zato smo i došli s tom namerom i nadamo se da će, pored toga što je zaista teško igrati protiv Jugoslavije, da ćemo pobediti. Ovo vama nije prvi put u Jugoslaviji. Ne. Ja sam bio u novembru sa Barcelonom, igrali smo protiv Crvene zvezde. Igrali smo na, da tako kažem, maloj Marakani. I šta mislite baš kad smo kod Marakane? Da li imate možda od te atmosfere neki strah? Ma ne, baš nikakav. Čak mislimo da će biti vrlo zabavno. Ljudi su zaista simpatični, iako će doći sa prilično presijom. Aprenderá que sepan todos cómo va el tongo negro.